Pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćine. Dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Danas ću pripremiti nešto od starog ili bajatog hleba, nešto što će vam prirediti jako lep doručak ili večeru i verujte, stalno, kad god budete imali hleba, ukućani će vas terati da ovako nešto pripremite. Kao što vidite, ja tu imam skoro ceo hleba koji je ostao. Imam jedan ovako kalup koji sam obložila pek papirom i sad namirnice možete sami da odaberete. Ja sam odabrala par kobasica, jedno 200 do 300 grama sira, 5 jaja, malo prazi luka, ovako od jedno 2 do 3 struka prazi luka, ali samo onaj zeleni, onaj beli deo sam iseckala sitno, so, prašak za pecivo, malo mleka, bibera ili nekog drugog začina i treba će mi nekoliko kašnika kukuruznog brašna. Bilo kog, belog ili žutog, sve jedno. Pošto sam ja već tu stavila papir, ja neću ništa stavljati, nikakvo ulje, ništa. Jednostavno ću samo poređati hleba. Hleba ću ređati tako što ću stavljati jedan do drugi i popunit ću kalup, ali tako da ostavim mesto, znači ne jedno da lepite baš da sabijate hleba, nego da ima prostora da ovaj fil koji budemo pripremili može da upadne između. Tako možete negde popuniti da iskoristimo. Gde je veći razmak. E tako, vidite, ja sam iskoristila, pogledajte, ceo hleba, poređala sam. Ovako, prvo što ću uraditi je da normalno umutim jaja. Tako, nakon što sam umutila jaja, neću u jaja, nego ću u prazi luk dodati malo soli. I jednostavno, pošto neću pržiti prazi luk, jednostavno ću ga smekšati tako što ću utrljati luk rukom. Ovako smekšali luk, dodaću u jaja. To ću dodati ovako, ovo je čaša od 2 deci, čašu i po mleka. Dodaću 3 kašike kukuruznog brašna. Malo bibera, možete nekog drugog začina, dodat ću jedan prašak za pecivo, to ću sjediniti brašno sa žicom, ovako, sve sjedinite lepo. Ako vidite da je ovako masa baš mnogo ređa, možete slobodno dodati još jednu kašiku kukuruznog brašna, ali planirajte da hleba treba da upije svu tu tečnost, normalno da bismo povratili svežinu i da bismo dobili nešto što je sasvim drugačije. Ja mislim da ovo neće biti retko. Dodaću, možete ovako jedno 200 grama sira i sve ću to sjediniti zajedno. Ako nakon što sam pripremila ja ovu masu, dodat ću vrlo malo ulja. Evo ono što ćete sada uraditi je da lagano nekom crpkom sipate preko hleba, ali tako što ćete pomerati, znači da ne samo ide preko, nego da komadići sira upadnu i ovaj prazi luk da upadne između. A ovako proverite gde je upalo, tako što ćete ovom špatulom gurnuti, ali vidite da nisam sve sipala i neću sve sipati do kraja, dok lepo ne rasporedim sve ono što želim da stavim i da od ovog starog hleba napravim zaista nešto što će biti neverovatno ukusno i sočno. Iskoristit ćemo ovaj bajati hleba i pripremiti nešto fantastično, zaista. Lagano, znači, sipajte.
Evo ovako, nakon što sam ja ovo lepo rasporedila, svuda se meni bar čini da ima, evo onda ću tek staviti kobasicu, svuda ubacite u svaku šupljinu, ali gurnite dublje tako da kad prelijemo, kobasica otprilike bude negde na sredini, ili možete neki parizer ili nešto šta vi volite, ne morate baš kobasicu kao ja, jednostavno znači nešto... Nešto što vaši ukućani vole, to ćete normalno staviti. Evo, kao što vidite, kobasicu sam pokušala da poređem svuda. E onda, ovaj fil koji je ostao, lagano i njega rasporedite preko. I kad sve to budete rasporedili i nalili, normalno, tek onda ćete uključiti rernu da se zagreje na 200 stepeni. Za to vreme će ovaj hleba malo da upije, ja se nadam, sve ove sastojke. I možemo peći. Otprilike negde oko 20 do 25 minuta, ja mislim da će biti dovoljno da se sve ovo ispeče i da dobijemo nešto o čemu se nismo ni nadali. Evo pogledajte kako izgleda. Tu se više maltene i ne vidi hleba. Rernu sam uključila na 200 stepeni da se zagreje i kad se bude zagrejala rerna, ubacit ću normalno da se peče. A za to vreme će i hleba malo upiti ove sastojke i dobit ćemo jednu kompaktnu masu, nešto što će ličiti na neku pitu ili neku kombinacija pita proja sa prazilukom i sa sirom. Ustalom vidjet ćete, ostanite sa mnom na kanalu do kraja dok se ne ispeče i izrežemo, pa ćemo vidjeti šta smo dobili. Evo, dragi moji prijatelji, pogledajte kako izgleda. Ovo više ne liči na onaj stari hleb koji sam imala. E sad otvorimo da to izvadimo iz kalupa. Evo pogledajte. Pogledajte kako je to kompaktno, lepo. E sad ćemo vidjeti kako još i izgleda. Pogledajte, dragi moji prijatelji, kako to izgleda, i to je samo ivica. Znači, ona, vidite kako lepo izgleda. Hajde, ja to tu stavim, pa ću da nastavim da režem dalje. Moramo malo deblje da režemo jer je vruće. Evo drugi deo. Pogledajte kako izgleda. Isto sam htjela da vam pokažem da vidite kako izgleda, znači kad se izreže koso, a jednostavno, znači sasvim jednostavno, možete odvajati ovako parčiće i u slast pojesti jedan zaista ovako ukusan hleba koji smo dobili. Evo, parče kobasice je ispalo, pogledajte. Fantazija. Vidite kako to ide. Vidite, prepuno fila, sočno, ukusno, mirisno. Nemam reči, zaista. Od jednog starog hleba napravili smo jednu predivnu pitu, nešto zaista ukusno i zaista sočno. Ja se nadam, dragi moji prijatelji, izvinite što jedem, da će vam se ovako nešto dopasti, da ćete probati. Ako budete imali stari hleba, slobodno dodajte ono što imate. Možete i neko drugo povrće, možete i malo crnog luka ako nemate ovako praziluk i dobit ćete zaista jedan predivan proizvod, jednu pitu, jednu deliciju kakvu će svako poželjeti. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala, a mi se vidimo već u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada... Pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao, prijatelji!